u zavodu. Dosta. Kome? Kome je dosta? Meni je dosta. Dovde mi je, ne mogu više da slušam govor. Što si rekao? Nisam ti rekao ni pola, picopevac, a reći ću ti da se nosiš u 3 materine. Ako nisi čuo da ponovi. Rekao je Ćopić. Ne, Aleksandar P. Ćopić. Knez Miloše Venac od broja 9 do 23, sve je moje. Posljednji izdanak najstarije porodice u Gradini. Ratnik u svim srpskim ratovima, ne pripada ni jednoj stranci i za suvu šljivu ne zarezuje nikog do svog kuma Gulivera. Kume. Eto da znaš, majmune, ko će te šišati i baciti to đubre iz ruku. Ajde, Manojlo, dela Sokole, navali da vidimo. Da pamti Gradina kad si navalio na leku. Ajde! Ne mogu, gospodine. Nije mi čovjek ništa uradio. A celog života me čašćao. Ne mogu, poubi. Kume Garo, da čuje ovaj tramoser jedno od Gradina kolo. Ajde, kume, povedi. Leko, što me ošiša, gde će ti duša? Brate, povedi ti. Gde ću ja ovakav? Ja ću ovakav na kecaru. Ajde, oprati! Ajde, ajde.